Miloše, Milane, dobrodošli u Muzej Vojvodine. Veliko mi zadovoljstvo da vas danas ugostimo i da ste danas naši specijalni gosti. Verujemo da ćemo kroz današnje druženje inspirisati mlade kroz povezivanje savremenih tema, tradicije, da spojimo zapravo kulturnu baštinu uz jedne zanimljive razgovore, inspirativne razgovore. Ja bih sam početak, Miloše, te bih otkrila da sam malo istraživala tvoj Instagram profil i uočila sam da voliš mačke. Volim mačke. Da, to je istina. Odlično, ja ih isto obožavam. I uvek mi je drago da još nekako mačkoljubca upoznam. I voljela bih da prošetam kroz ovu prvu salu i da mi nagovestiš, recimo da uočiš koji bi to predmet mogao da podsjeća na mačku. Dogovoreno. Da li je slučajno ova figurica ovde? Mada mi to više liči na konja nekog. Nije. Nije to odgovor. Blizu si, vrlo blizu. Ovde su razne figurice, ali su uglavnom neki međedi i čovečuljci. Nešto ne zapažam. Međedi i karakonđule. Molim te, pomozi mi. Još malo. A dobro gledaš, u dobrom sam pravcu. U dobrom sam pravcu, znači ovde nešto bi trebalo da bude. Da. Nemam pojma ni ja. Maca. Tačno, bravo. Maca, ma vidi je, sve mi je sad jasno. Ja ne bih poznao. Ma ja vidim po okicama. Milane, Malo im nos baš nije. Jel tebi liči na mačku? Malo je nos Meni ne baš. ljudski, ali jeste cica macasta. Da, jeste podsjeća na ljudski nos iz razloga što se to i naziva prosopomorfna predmet ili figurina, ali ja bih možda rekla da je i zoomorfna, me lično na mačku ili neku sovicu konkretno podsjeća, ali to je kombinacija, znači ljudi su u praistoriji uglavnom se inspirisali ili ljudskim oblikom, crtama lica ili životinjama koje su ih u to vreme okruživale. Isto ću reći da mačke za koje mi danas poznajemo, domaće mačke, javljaju se tek sa dolaskom Rimljana od 4. veka nove ere. U ovom praistorijskom, konkretno ovo je neolit, mlađe kameno doba, nisu ni postojale mačke u ovim prostorima. Jesu možda divlje i ovako ostale životinje koje su izumrle, mamuti, džinovski jelen. Interesantno, recimo, mi to nazivamo još i praistorijska umetnost iz razloga načina koji su ukrašavani predmeti izuzetno zanimljiv. Utisnuti su geometrijski oblici šare i eto, uglavnom se i koristili su se najčešće u različite magijske rituale i kao eto... Religijski. Religijski, da, magijski ili kult. Dosta simetrično sve sa šarama, nisu nešto puno ludovali, ali ih ima i zanimljivi su. Da. Ostale figurice takođe imaju na sebi određene ovako oblike, recimo dvoglavi idol, interesantan isto prikaz, pogotovo oblik očiju i telo kako je ukrašavano, možemo reći možda da su tako i garderobu, da je moda možda izgledala na osnovu ukrašavanja takvih figurica, a to se vidi po rekonstrukciji dame iz doba neolita. Uglavnom su to stručnjaci najviše, gledajući ovakve jedne predmete, dolazili do zaključka i maštali, između ostalog, kako bi čovjek mogao da izgleda u tom periodu. Ovo mi se najviše sviđa. Pošto je? Dvoglav idol? Ne, u redu je pošto je dugo bio zapravo jedan od možda i ovako zaštitnih znakova Muzeja Vojvodine. Konkretno, poprečna su mišljenja za ovaj predmet. Nije sigurno da li je u pitanju prikaz sijemskih blizanaca, dakle bi sa spojenim glavama, što je i danas fenomen, pogotovo još u ono vreme, ili je prikaz majke koja u naručju drži svoje dete. Tako da to nemamo konačan odgovor, možemo ovako nešto sami da iskreiramo. Možda neki filozofski dualizam čoveka. Možda je potvrda o vanzemaljcima. Dobro. Mene i podsjeća malo na vanzemaljce. Da. Ima to taj rad. Sad bi ovi sa historije odmah uhvatili. Već kad smo na ovom delu stalne postavke, ja bih pitala bih tebe da li si, recimo, sujeveran ili imaš ti možda neke svoje majlice, talismane koje voliš pored sebe da imaš? Imam puno predmeta koje volim i koji mi bude toplotu u meni, tako da kažem. Jako su mi dragi, ali sujever je, baš sam... Ne toliko, dobro. Isto na maks. Dobro, interesantno. Tako da sada zapravo i prolazimo kroz arheološki
deo stalne postavke. Inače, Muzej Vojvodine je jedan od najvećih i najstarijih muzeja u Srbiji, konkretno drugi je po veličini muzej u Srbiji, kompleksnog je tipa muzej. Imamo arheološku zbirku, istorijska i etnološka zbirka. Takođe, preko 4000 eksponata je izloženo i priča o predmetima teče hronološkim redom. Konkretno počinjemo od starije kamenog doba i završava se u prvih decenijama 20. veka priča o predmetima. Kad je rođendan? 6. mart. 6. mart. A što to sad ne bi? Šta? Zato što da si recimo 8. marta, ali dobro, blizu si 8. marta, pošto je dan žena, kada proslavljamo, onda bi se nadovezala na crvenokosu boginju, koja je simbol plodnosti. Ja svirao sam na nekim festivalima u Odžacima, to je bilo. Ona je tamo i pronađena. Zato kažem, da. 1989. Da, ali vrlo malo znam o njoj, pa sam teo da te pitam. U principu to je vezano za starčevačku zemljoradničku kulturu, koja je jedna od najstarijih kultura na ovim prostorima. Kada pogledamo spreda, mi to volimo da onako povežemo, podsjeća na današnju Kim Kardashian. Duga kosa, bujni atributi, bokovi. I zašto? Zato što su ljudi pribegavali ovako različitim i žrtvenicima, između ostalog statuetama koje su nosili u sebi, opet i simboli su svuda provlače, simbol plodnosti, fenomen žene, vegetacije, dakle ono što ih okruživalo, na osnovu toga su i iskazivali sva ta svoja neka viđenja. Ali sa druge strane, kada napravite ovako krug oko vitrine, vidjet ćete već nešto drugo, drugačiji prikaz, slobodno izvolite, priđite umetnosti, pogledajte i upoznajte je očima. Zanimljivo. Osjećam da moj nivo kulture raste. To vaš Kardashian, da. Tako je, već se drugačija forma pojavljuje i to je zapravo u jednom ovako predmetu muški i ženski princip. Reci mi, Miloše, tvoje interesovanja, hobiji koji su? Znamo da si DJ lag. Muzika, video igre, kućni ljubimci, družba sa ljudima, zanimaju me spomenici, jako volim, pogotovo socijalističke naše ex-ju spomenike i tako, the list goes on. Da li si inače ljubitelj muzeja? Jel obilaziš muzeje? Da, mada moram da priznam da više obiđem muzeje kad sam u inostranstvu nego ovde, što je malo sramotno, ali volim da obiđem, da. Nikad nije kasno. Nikad nije kasno. I pozivam ovako uvek i mlade i starije da dođu u muzej, uvek im nešto novo da se sazna, vidi, uoči. Zašto sam spomenula natpise? Konkretno, prevod je iznad prvog šlema, koji je najlepši i ovako najraskošnije ukrašen. Stoji natpis Dizone, nosi ga u zdravlju. Šta mislite, gde bi natpis mogao da se nalazi na ovom prelepom šlemu kada posmatrate? Da li je unutra na ovom, kako se zove, evo ga ovde sa strane. Bravo, tako je. Ovde sa strane. Evo jedno pitanjce, šta mislite, zašto je takav natpis stavljen u šlemu? Pretpostavljam da je poklon nekoga nekome, a isto tako pretpostavljam da je taj neko na nekoj vodećoj poziciji bio. Jeste, bravo, odlično. Ovakve šlemove su zapravo i nosili vojskovođe imperatori, neko ko je predvodio vojsku i najčešće su natpis stavljali majstori koji su izrađivali taj isti šlem. Sa jedne strane stajalo ovde konkretno na prvom šlemu je delo majstora Avita, dakle potpis zanatlije, a sa druge strane Dizone, nosi ga u zdravlju, opet neki usklik i kako neka majlija vidu jedne poruke koja stoji na tom istom šlemu. Da li ste kojim slučajem čuli nekad priču kako su pronađena ova dva šlema? Ne. Milane? Ne? Pa mislim da je neka baba u dvorištu. Jeste? Da. Pa mislim, ja prilike znam to sve samo... Nema veze, ispričat ću vam, nikakav problem. 1955. godine baka Angelina Vrkatić, istinita je priča, odmah da napomenem, ali zvuči bajkovito i nestvarno, kopala je svoju bašticu i motikom je slučajno udarila o ovaj ovde šlem, vidi se malo udubljenje sa strane. Dakle, to je... Mislila da je bomba iz rata. Da. Zlatna bomba. Mnogo bombi neeksplodiranih. Nije ni zagledala, slušaj sad priču. Tek se posle... Mnogo bombi neeksplodiranih je bilo pod zemljom i žena se prepala u tom momentu pošto je snažno odjeknulo. Nekoliko godina izbjegavala taj deo svoje bašte.
Da, međutim, u jednom momentu uočila se nešto neobično sjaj, pažljivo je prišla i otkupala ovako jedna 2 kao antička rimska šlema i možemo posjetiti, žena je bila u šoku svakako, i srećna i uplašena, šta će sad ona dalje sa takvim artefaktima. Međutim, odlučila je, kad je uvidela i taj pozlaćeni deo šlemova, bilo bi možda sigurno dobro za nju da ih proda, da onako dobije finu svotu novca, da se obogati na brzinu, i uputila se kod zlatara, koji inače imao svoju prodavnicu blizu Muzeja Vojvodine. Čovek kada je pogledao te šlemove bio je takođe šokiran i rekao da to nije roba za njega, da treba da ode u Muzej Vojvodine, to prileži muzejskim stručnjacima, jer je to kulturna baština i kulturno je blago i neprocenjivog su značaja. Srećom poslušala ga je i eto, baka Angelina zaista nas obogatila sa neprocenjivom vrednošću ovako jednim predmetima. Šlemovi su dakle i 4. veka nove ere, konkretno u tom periodu bila je bitka između Konstantina Velikog, cara Konstantina Velikog i Licinija. Konstantin Veliki je pobedio u toj borbi i Licinija vojska je krenula ka Sremskoj Mitrovici, tada se povlači. Dakle, jedna zapažanja su možda i ta da su ti šlemovi bili pohranjeni unutar zemlje, kao je to vid ostave. Po nekom momentu će taj možda vlasnik doći po njih, jer imali su svakako određenu vrednost. To se nije dogodilo. I eto, preko 1500 godina skoro su bili pod zemljom i zaista je ovo nešto dragoceno i po čemu je Muzej Vojvodine i tekako prepoznat. Muzej Vojvodine je jedini u Evropi koji ima 3 ovakva šlema u svojoj zbirci. Ostale zemlje u Evropi imaju po 2, 1 ili 2. Dalje biste ovo nosili na svojoj glavi, tako, po čitav dan. I šta misle koliko je teško? Da, pa to sigurno nije zgodno. Nije, da. Pa mene zanima da li je rađen ikakav kalup, pogotovo za nešto što je kao poklon konkretno nekome, jer pretpostavljam da je određeni broj šlemova pravljen onako, evo, bagatele, neko štancovanje, ali onda pretpostavljam da je nešto što je konkretno. Sad, ono što mene zanima jeste, ovo je isto pozlata, na srebru, je li tako? Jeste, tačno. A ono tamo je samo srebro? Rekonstrukcija je. Rekonstrukcija. Da, za treće su pronađeni delovi te srebrne oplate koja je bila i pozlaćena, možemo reći, maltene 2-3 komada tako nekog metala u principu i trebalo je godinu dana da se rekonstruiše treći šlem. Ali da, dobro se to i rekao, verovatno su po određenom kalupu tog vlasnika i pravljeni. Ispod su oblagani životinskom kožom i da bude udobno za nošenje. Inače, težina je išla oko 2 do 3 kilograma su bili u obavezi da vojnici to nose na svojim glavama, a čitava vojna oprema težila je oko 20-30 kilograma, gde je njihova vojska bila i pešadijska, imali su obavezu da kilometre prepešače u toku dana, što je zaista nevjerovatno i po meni se sve moguće već, mislim, frapantno mi je taj podatak i ta informacija. Ali interesantno, imali su izuzetno udobnu obuću, to su kalige, te rimske sandale koje su pravili od volovske kože, volovskog krzna, taj grublji deo išao za đon služilo, a mekši prijatniji oko gležnjeg, oko risa. Nijednu grebotinu, nikakve povrede nisu imali šetajući i koristeći takvu jednu obuću, što je zaista fenomenalno, eto, kako su izrađivali, kako su pristupili da njihova vojska bude odlično opskrbljena. Sigurno ste gledali film Asterix i Obelix ili crtani film. Da. Šta nedostaje na ovom šlemu? Kresta. Da, te perjanice, crvene perjanice koje su bile postavljene na njihovom šlemu. To se pravilo najčešće od konjske dlake i to je nestalo, istrunulo je pod zemljom. Miloše, ti si rodom iz Novog Sada? Jesam. Dobro, i verujem da će ti iz tog razloga ova sala broj 5 biti interesantna, jer ćemo sad neke teme povezati i pored toga DJ-si, to smo isto spominjali. Između ostalog, dobro, producenci. Tako je. I šta primarno radiš, kako to izgleda tvoj posao, kako praviš hitove, šta se dešava u tom svetu? Hvala puno. Hitove. Jeste, to ćemo se... Pa uglavnom koristim električne instrumente koji onda se sinhronizuju nekim opet modernim jezikom, da pričaju međusobno i onda oni nešto pevaju što sam im ja rekao da pevaju i onda ja to snimim i onda to ide u klubovima.
Odlično, da. Ja sam tvoj fan, između oslog, i slušam elektronsku muziku. Konkretno Progressive House, to mi je onako favorit, ali na tvojim nastupima sam isto bila ne tako davno, prošlog juna meseca u klubu Tunel. Naši mladi, ako posjećaju takav mesec, sigurno znaju da se to nalazi na Petrovaradijsko tvrđavije gore. Dalje je bilo isto u kulturnom centru Lab, je bilo ovako nešto intimnijeg karaktera i mnogo mi se uvijek lepo se provedem i svaka čast. A između ostalog, ne tako davno, izbacio si i hit, svakako ću reći, pod nazivom Zanatlija. Je li tako? Nešto više o tome možda nam kažeš kako je to nastalo, kako je to proizašlo? Zanatlija je, to je projekat koji se zove Meki gluteusi i to su trake koje radim sa Đomlom. Đomla iz kolektiva, ajde kažem, Backflash, sad trenutno Fučanela Boys. Užasno talentovan čovjek i obojica volimo pravac koji se zove Ghetto Tech. Ghetto Tech je onako, dosta su jednostavne matrice i dosta su nevaljali lirici, tako da kažem. Uvijek je neka insinuacija nečeg seksualnog, ovakvog, onakvog. I, kako da kažem, nema tu previše mozga u tim trakama, niti su one previše ozbiljne, čitao poenta je da budu zabavne. I jednostavno se desi u momentu, mi to ništa ne planiramo, ja krenem da radim neku matricu, on nešto kucka na mobilnom, prvi put kad sedne da snima, to je prvi put kad ja to čujem. I jako retko se desi da nešto kao, ajde ipak nešto drugo ili ovde drugačije, uglavnom to na prvo izađe. I to je ta energija koja se uhvati i to ljudi osete. Ali da, nije baš ono, nije high art to što radimo, ali je zabavno, da. To je sjajno, po meni je sjajno, jer upravo kada kažemo, kada spomenemo reč zabava, meni je neka prva asocijacija nešto da je rasterećeno, opušteno, bez brige. Recimo, za tebe konkretno, šta tebe zabavljalo? Pa mene zabavljaju i rasterećene stvari, ali zabavljaju me i dosta teške stvari. Tipa, pored toga što, ne znam, volim ja Poolside, Populus, volim sve i svašta lagano, ali volim i Coil, volim Throbbing Gristle, volim... Mislim, tipa, što se tiče filmova, jedan od omiljenih filmova mi je Birdman, Whiplash, tako neke stvari koje su malo... Koji su to žanrovi, izvini? Samo čisto da klasifikujemo. Ne znam baš da nazovem. Tipa, Birdman je baš, recimo, unikatan film koji je izgleda kao da je rađen iz jednog kadra. To jest iz dva, ja mislim, ili 3 kadra. I u suštini se baš bavi time koliko je neko spreman da sve rizikuje za neki umetnički podvig. Gde je Whiplash ista energija s tim što se, čini mi se, malo više tiče toga koliko je neko spreman da izgubi čovečnost svoju. Znači, sve što ga čini čovekom, opet zbog nekog greatnessa, zbog neke veličine u nekom muzičkom smislu. Dosta ima uticaja na mene taj film i u više nekih talasa sam ga drugačije razumeo, ali da je laki, lagan i zabavan nije, ima puno gubitka i svega i svačega, ali nekako to je nešto što me i zabavi i oplemeni na neki način koji ostane duže od toga. Nije kratkoročna sreća, nego ostane u glavi. Super, sjajno. Da se vratimo na muziku, Zanatlija. Čak sam očila neko od, na Instagramu konkretno komentarisao, zanat je zlatan i možemo ga uočiti ovdje na stalnoj postavci, ovako zlatnim vezom još istaknuto, što treba svaki zanat ceniti i poštovati. Kad bi bio Zanatlija, čime se bavio? Časovničar, jedan kroz jedan. Volim satove, baš sam opsednut. Još uvijek to funkcioniše, još uvijek ljudi se bave time, ne samo na ovom nivou koji je da se opravi sat, nego ljudi ručno prave to još uvijek u Švajcarskoj, definitivno to. Dobro. Pošto si iz Novog Sada, šta bi mogo da kažeš za Novi Sad? Grad Novi Sad. Kako bi nekom predstavio Novi Sad? Novi Sad je grad sa bogatom istorijom koja u sebi sadrži razne nacionalnosti, razne kulture, razne uticaje. Dosta je zanimljiv za istraživati i malkice dosadan. Malkice smo ravni i pasivni, ali to valjda ide sa ravnicom.
ali hrana nam je isto fantastična i ljudi umeju biti baš opet u tom nekom moru ekipe koja je u fazonu aj sutra, mnogo onda više iskoče ljudi koji su u fazonu ajmo sada, ajde šta god samo sada da rešimo i lako se nađu neki ljudi koji su jako zanimljivi. Mnogo lakše nego negdje drugdje možda. Što je ispimpovano, gledaj, svaka fioka ima neku scenu. Koje je ludilo. Da. Kakve su to fioke? Šta bi sad to sve moglo biti? Za šta biste vi koristili konkretno kao predmet? Pa, ovo mi, aj sad ako neko tu nešto piše, taj neko tu nešto vodi neke evidencije kao gradska uprava ili što i pretpostavljam da je svaka fioka obeleženo ono za šta su tu papiri i dokumenti koji se vode. Tako je, da, jeste. Da li je bilo pravljeno za muškarce ili žene? Ima ogledala. Da. Onda je za šminku, šta ne? Što je... Ovo ne baš za šminku, nisu nešto osvetljeno ogledala. Ili za nakit. Što je uglavnom za žene, ali postoji i muški sekreter i predmet se zove sekreter, to je Biedermeier stil konkretno. Ova ploča koja se ovako sad otvorila, to je deo za pisanje, to si Milane dobro i zapazio. I to su fioke, ima ih oko 14 konkretno, čak su ovo i tajne pregrade, otvorit ću vam da pogledate. Ovo se izvlačilo, ali iskreno mislim da ni ja čak nisam upoznata sa svim detaljima. Postoje još neke cake gde možeš da se otvori određeni deo. Dole su isto ovako vrata koje se naravno otvaraju. Mislim su 3 fioke konkretno unutra. Zanatlije, kad smo već najviše o njima pričali, ovo je jednog čoveka zlatnih ruku rad. To je uradio Šandor Kolonić, stolar, i priča o njima zapravo ide tako da bi postao majstor u tom 18. veku, kada se vratimo u taj period, nije bilo lako. Bio je težak put da bi zapravo dobio majstorsku diplomu, majstorsko pismo. Prvo se nekoliko godina izučava zanat i tek se na kraju pravi remek delo u skladu sa zanatom koji se neko bavio. Na osnovu toga položi ispit, dobije majstorsku diplomu, cehovsko ili pismo možemo nazvati, i ima svoju knjižicu, to je Vandruk se zove konkretno, i sa tim može da putuje, da obilazi druge radionice, da zabeleži šta mu je interesantno, nešto što može da u svom poslu to primeni. Vraća se najčešće, možemo pretpostaviti, u svoje rodno mesto, recimo otvara svoju radionicu i kreće onda ovdje da se svime time i bavi. I šta mislite na kraju za šta bi služio sekreter? Pa nemam pojma da se pišu pisma ljubavnicama. I kao, možemo reći, radni sto, ploča koja se spuštala. Vrlo u današnje vreme organizer. Pa se slaže, pa se nema... Tu su ljudi tako i u prošlosti čuvali svoje dokumenta, ali i žene, devojke su volile pribegavati tome možda neko ljubavno pismo, dragocenosti, nakit, tako je. I iz tih razloga ovako ove zanimljive tajne fioke. Pa da, sama reč u stvari kaže što ti je bila sekretarica. Sekretar, pa Sekretar. Ako se osvrnemo na grb Novog Sada, koji je prvi ovako izložen, to ste lepo zapazili, imamo prikaz... Čega? Đave. Đave, to je 3 kule koje nisu na đavi, ali reprezentuju simbolično tvrđavu, i golub koji nosi maslinovu grančicu. I simboliše 8 tamburaša. Kaos. Tako je, Petrovaradinska tvrđava, bela golubica koja nosi maslinovu grančicu kao simbol mira i slobode, i ispod je... Tisa. Pa Dunav. Dunav. I trava. I on se jedno vidi. Da. I vrlo važna informacija, Novi Sad je 1748. godine, 1. februara, postao slobodan kraljevski grad i od tada nastaje intenzivan razvoj grada i privrede. Čak što više možemo pogledati ovdje napred kada priđete jedan od prvih prikaza Novog Sada, i umetnik je upravo ovo, to je veduta, dakle pejzaži ovog prostora, i upravo se posmatralo sa Petrovaradinske tvrđave.
Trenutno se nalazimo na delu stalne postavke koja nam prezentuje i prikazuje društveni i građanski život u Vojvodini u 18. 19. veku i kako su ljudi u gradu volili da se zabavljaju. O tomu smo isto razgovarali i ovako izgleda njihova zapravo garderoba, svečana uniforma za muškarce i sa druge strane je balska haljina za žene, gde su opet zanatlije bile izuzetno angažovane i bile su potrebne da sašiju svu tu raskošnu garderobu. Miloše, da li ti imaš svog krojača možda? Nemam svog krojača. A bi volao da ga imaš? Imaću ga jednog dana. Zaista? Imaću ga jednog dana, to je plan. Baš sam razmišljao kad sam dolazio vamo, kako uglavnom kad se ode u neke istorijske muzeje, uvek su izložene neke nošnje i mi ih svi gledamo kao, evo nošnja. A u to vreme kad se pojaviš u ovome, kreće Eye of the Tiger, razumeš, kad se žena pojavi u ovome, kreće Enya, Orinoco Flow, razumeš, baš je kao, evo ja, i svi kao, kako sad one izgledaju. Tako da, pretpostavljam da je ovo kako se mi sad oblačimo, jednog dana će neko da gleda kao, pa evo, oni su sad tako su se oblačili. Ali da, generalno, u muzici uvek je bilo bitno kako se oblačiš, nebitno da li je to da li je to samo majica i pantalone ili je i to je statement ili je nešto konkretnije. U mojoj sceni nekako je suština klabinga je bio come as you are. Znači, ako si ti kao osoba dobar, poštuješ drugi i tako dalje, dobrodošao si bilo da si u sakoju ili majici. I onda u jednom trenutku je Balenciaga zajahala scenu i svi se oblače kako Balenciaga kaže da se oblačimo. To se tako da punkerima dođe neko iz Skupštine, kaže, od danas se vi ovako oblačite i stvarno ljudi poslušaju i krenu tako da se oblače. Pa punkerima jeste došla Vivienne Westwood onomad. Da. Znaš, jeste to bilo. I kao... To je smišljeno, mislim, to jeste kreirano. Prvo, kad je bilo, jedno vreme u tehnu, bilo moraš da nosiš crno. I onda sam imao Fruit of the Loom, daj sve boje duge. I onda, kad je Balenciaga zajahala, 1-2 godine je bilo in da se nosi, baš kao homeless je bila neka kolekcija. I svi su kupovali majice za 500 evra gde su pocepane majice i slično. Ja sam bio u fazonu šta je dijametralno suprotno od toga. I uzu košulju i kravatu i nekako sam se našao u tome i sad se udobno osjećam u tome, iako je prošla ta kolekcija. Sad bi trebalo nešto drugo da kontriram. Ali Spastili su nedavno i one cipele grozne. Ma sve je grozno što rade, ja ne znam, mislim, kako da kažem, okej, poštujem modu, poštujem da sad nekako klinci se nekako oblače kako ja možda i ne kapiram, ali nervira me taj pritisak da moraš nekako. Ova nošnja nešto signalizira, ova nošnja kaže ja pripadam ovima, ja imam određeni status i tako dalje, ali to je ono što... Danas to nije tako, ja mislim, izraženo. Čitava poenta u klabingu jeste bila da ne postoji odeća koja će tebi da bilo kako simboliše tvoj klasni status, pripadnost i tako dalje, nego ali ovo je tad, ja mislim, u ta vremena da je to jako bilo podcrtano. I samo opšte elektronska muzika i revi žurke upravo i to poručuju da nije bitno ko si, odakle si, kako izgledaš, nego ne stavlja se opšte akcent na tome, nego zapravo da uživaš u tom momentu. Ja konkretno kada krenem na revi žurku, bitno mi je ono udobne patike, čak i trenerka ili nešto onako lagano, prijatno. Idem da džuskam, to mi je terapija osnovna i neki izduvni ventil, upravo zabava i da se malo izmestim iz određene svakodnevice, ali kada sam bila na tvojim nastupima, zaista upečatljiv ti je taj dress code. Bela košulja, pantalone, kravata, što meni odaje utisak da si izuzetno predan svom poslu i disciplinovan, jel da, i onako daješ svog sebe i ima tu neku malu dozu uniformisanosti, ali na tvoj način i tebi svojstveno i autentično mi je, što je zaista sjajno. Ima sad već gomila ljudi koji stave košulju i kravatu, ali nekako... Treba izneti to. Treba izneti to, a i ne znam, kažem, ja sam se vrlo brzo osetio kao svoj na svome u tome i baš mi je, jer nikad nisam nosio košulje i kravate, i onda kad sam kao u kontru ovo obukao, kao po meni se ovo sviđa, pogotovo to što je neki oklop na neki način. Sigurno se osjećam u tome i baš mi je udobno, ali kažem, poteklo je iz nekog bunta prema ja se apsolutno slažem sa tobom da bi to tako trebalo da bude, ali uglavnom nije. I znam, pogotovo mladi koji dolaze kad vide da se svi oblaču u Balenciagu, pa i oni će osjetiti pritisak da to tako treba i nekako se uvek nadam da svojim aktivnostima i ovako nekom komunikacijom podržavam i da budu svoji zapravo. Da ljudi dođu come as you are, to što jesi, molim te, ne treba nam još jedan kojih već imamo 1000. Evo, ako za kraj poslužila bih se
jednom parolom ili izjavom Rakija Connecting People. U to ime ćemo i nazvati za sam kraj. Samo kratko da se nadovežem, nalazimo se na etnološkom delu stalne postavke i ovde su tikvice za čuvanje rakije koje su pastiri sami zapravo ukrašavali, a bila im je izgodna za dekorisanje zbog njenog tako tog ovalnog oblika. Pastiri, naravno, kada razmišljamo o njihovoj delatnosti, najviše šta su imali, to je bilo slobodno vreme. Znači, slobodno vreme je na pretek i iz tih u tim momentima su izrađivali ovako pasijske štapove, ukrašavali tikvice, izrađivali su duvan kese. Oni su zapravo imali zadatak da čuvaju stoku tih vlasnika unutar njihovog sela. Po nekoliko meseci su bili na pašnjacima, proplancima, zimi su nosili bundaš koji se od vune izrađivao, kabanica, kad su vetroviti ili kišni dani. Kod kabanica interesantan detalj što imaju ovako zašivene rukave i tu su mogli da ubace možda ovako jedan fraklić ili neki nožić ili da imaju da se malo okrepe, što da ne. Volovski isto rogovi koji su isto služili opet i vida majlije, kao i neki talismani koji su, to je narodna i umetnost možemo tako nazvati. Čuvali su municiju za barut, imate i klepetuša za zvona koji su interesantan prikaz što je stalo na vratu domaćih životinja. Šta je to bilo to? To se naziva davelica za pse, ali meni to zvuči strašno i nešto onako baš horor neka situacija. Bila je na vratu psa, odnosno pastirima su društvo pravili mađarski pulini, psi koji su čuvali zajedno s njim celo to stado, ali bodlje su naravno bile okrenute ka spolja, jer ko je tu pravi veliku opasnost? Vukovi, pa da. Vukovi, da. Da ga ne pocepa, da. Da. Znači nije davelica, nego jedan pojas zaštite. Da. Spasavač života. Da. Tako da, u te svrhe se i koristilo i klepetuša opet je značila pastirima da može da osušne gde se životinja kreće. Imala čak isto neke magijske, da kažem, ako simboliku, jer to jako zvoni, taj zvuk isto može da otera zle sile i da prevuče sve srećno. I evo to ime, naši gosti dragi, živeli u zdravlje i sve najbolje vam želim u daljem radu. Bolje vas naše. Ja prezirem ukus alkohola, ali za kulturu eksirat ću ovo. Živeli. Ajde, živjeli. Ja danas odmaram. Pa nazdravili smo ovim tvojim retkim posetama domaćim muzejima, kako si rekao. Jesu, retke su, nažalost. To onaj fazon štrand je tu. Ne moram da idem. I onda se opustimo, da. A da nisam odavde, išao bi svaki dan. Kad smo kod toga, koji te je dojmio ovako u svetu? Muzej? Da. Pa, što se tiče slikarstva, Guggenheim i Tate u Londonu. Guggenheim, tamo sam video Kandinskog, možda omiljenu tu sliku koja je apstrakcija i sve to, koja mi je dosta pomoglo da razumem neke kako mozak funkcioniše i šta mi zapravo tražimo u umetnosti. Tu sam skapirao da mora da postoji konflikt. Mora da postoji nešto. I jako malo filmova znam u kojima nema konflikta da me zanimaju šta će se tu desiti. Zatim, bio je, u Tateu sam otkrio Bacona, koji mi je možda omiljeni slikar. Muzej dizajna u Minhenu je fantastičan. Muzej savremene umetnosti u Salzburgu je fantastičan. Tamo sam baš imao neki jak utisak. Rekreirali su sobu u kojoj se desila ona situacija sa otmicom na olimpijskim igrama u Minhenu. I sa TV-a u toj sobi su išle vesti koje su ovi gledali otmičari. I to mi je baš me bacilo negde. I u suštini to jeste neki meni omiljeni moment kod muzeja da... Više voliš te moderne, jel? Mnogo više volim moderne. Savremene, ali ima i nešto u tome da se obiđe istorija, pogotovo ako je tvoja istorija. Kako da kažem, mislim da dosta pomaže patriotizmu. Da upoznaš svoje korene i da upoznaš... Mislim da je kod nas svakako malo previše nacionalizma, a premalo patriotizma. Pa jedna potpuno nepoznata tema, evo da sedimo, sad je postavka o dobrovoljnim vatrogasnim društvima. Isto mi je to bila potpuno nepoznanica dok nisam obišao ovu izložbu. To je tako jedan, mislim, to tako meni obiluje fenomenalnim, po prirodi sam valjda esteta,
tako mi obilo nekim fenomenalnim dizajnerskim momentom. Sve vidiš i ove, od onih Gospi što smo prošli, i svih onih starih šlemova, pa do ovih novih vremena. Meni to stvarno jedan fenomenalan dizajn, ovi šlemovi, ovih vatrogasaca, pa tamo njihovi limeni orkestri. No i ovi Rimljani su bili super je bilo sa... Da. Ja više naginjem to i za razliku od tebe naginjem više unazad. Naprimjer, mene je od svih muzeja, bio sam skoro u svim, Prado najviše dojmio. I tu smo se, moja žena i ja, tamo je neki red, zmije ide oko bloka, naravno, pošto je taj dan neki džaba, a inače se nešto plaća. I plaća se simbolično, nego mi smo slučajno banuli taj dan, šta je rekao ovdje gužva, ali i kad je džaba i kad nije džaba, tu je zmija oko bloka, znaš, redina. I ja se na njenu inicijativu nekako se ko po vanjci uvučemo u Prado. I nešto nismo čekali ni tu, nego s nekom grupom turista, baš španskih turista, ali ljudi van Madrida su bili tu s nama, neke dva, tri ribe i kao, ajte i vi s nama. I mi upada smo, i tu sam se tako frapirao, tu ja gledam, to su nepregledni saloni, na primjer Ticijana. Ali kraja nema, koji je problem s Ticijanom, Bog te nema kraja Ticijanu. I onda na kraju ide objašnjenje da je on bio omiljeni slikar kraljevske španske porodice, tadašnje, koja već loze, da li te Izabele, ili još pre ili posle, nebitno, pa su mu one bili mecene i sve, ali tu je meni taj neki moment mi je fantastičan, ja volim tako te baš jako unazad, što bi rekli. I onda, moj dobar prijatelj Peđa je šef u Metropolitenu za krilo fotografije. Što će reći, ima tamo pristupe svakojake, ponedeljkom Metropoliten ne radi. I onda moja prva posjeta u New York, kad sam prvi put stigao u Ameriku, 2003. I bio sam u posjeti tetki u San Francisco, pa me odmah ona vodila na izložbu Marka Chagalla. To bi te zanimalo, fantastično, u Muzeju moderne umetnosti. I tu je, na primjer, bio ceo Chagall, ceo opus iz celog sveta su pozajmili i dovukli. To je bilo fantazija. Pa sam bio onda u LA-u, Getty obišao i sve, onda San Diego. Tako sam napravio, dali su mi vizu na 3 mjeseca i onda sam napravio, da kažem, mini tur, da imam pravu sliku, veliku sliku, da kažem. I onda sam čak i nastupio u Čikagu i u Njujorku i vratio se iz Njujorka za RS. Ali u Njujorku, to je bio ponedjeljak i nije radio Metropoliten i taj naš Gari Peđa, mom kumu i meni, otključa Metropoliten, a bila je postavka El Greca, cela. I mi gledali, idemo kroz Metropoliten sami i gledamo ovako, ko je Mike što gledam, El Greca. To su bi bilo neki sjajni momenti, ali nigde ne mogu reći da sam se loše provao to sve. Da, ovo mi je, baš sam, mislim, kako kažem, opet priznajem, nisam dovoljno vremena proveo ovde, nisam dovoljno pažnje posvetio ovome. Znam da sam siguran došao ovde kad sam bio mali, da me sigurno majka dovela, zato što ne bi sebi oprostila da nije. Ali baš sam malo toga sećam, zanimljivo je skroz bilo ovo, baš smo prošli kroz razne ere sada na brzinu. Morat ću dođemo vamo van toga. Malo smo bili ko ono u školi, znaš, kao šta je plavo, voda, plavo smo bili u Dunav. Malo je bilo zabavno s tim pitanjima. Odvuče me život, znaš, ja sam shvatio, dok nas je Mina vodila, i ja sam shvatio da sam potpuno zaboravio neke stvari koje sam u stvari vrlo dobro znao, ko klinac i ko da je dečak. Ali odvuče nas život, profesije, ode život. Treba doći opet, zato što u različitim nekim periodima života drugačije se sklope sve stvari i druga stvar će neka izrezonovati. Ko knjigu što treba da pročitaš posle nekoga nam ponovo. Ja se svaki put kad sam u Londonu, skoro svaki put odem do Tate-a. Da. I to Tate, ne zove se Classic, znači ima Tate moderni, Tate koji je uprilike neka stalnija. Pa i Nacionalna galerija, ona je fantastična isto tako. Jeste, ali to je opet je na moju stranu. Nazad. A mene zanima ovi ludaci koji su do pre 20-30, možda i sada, nešto što rade, stvari koje su... Bacona baš jako volim. Ima neku mrakaču u sebi, mislim, on je bio mazohista
sa čime se nešto ne identifikujem, ali opet, ono što sam pomenuo, taj neki moment, ja vidim da je to njegova istina i kroz njegove slike osetim tu istinu. I fascinantna mi je, i mračna mi je, i strašna mi je, i privlačna mi je u isto vreme. Na isti način na koji mi je privlačna, recimo, Throbbing Gristle ili Coil, ali kao bendovi. Ali recimo imao sam sad relativno nedavno situaciju da sam vidio neku njegovu sliku za koju nisam ni znao postoji. Neki pas koji je studija psa, gde u suštini taj pas je nekako izmučen u nekom, on voli te ograničene prostore, ono povuče jedan neki geometrijski oblik i to je kao neki kavez. U pozadini je Monte Carlo, to je tu i more, i palme, i automobili, sve nekako ide normalno, a ovaj pas je u nekoj svojoj agoniji. U nekoj svojoj agoniji i tako me je pukla nešto ta slika. I ne samo da me pukla, nego fazon 2 večeri kasnije sam imao neku situaciju u kojoj sam se nalazio, koja je tako izrezonovala ta slika u toj situaciji gde se ja nalazim, gde sam imao suludo neku samospoznaju. I sa 38 sam shvatio nešto u sebi što mi je potpuno promenilo život. Pa ja sam duboko ubeđen da te stvari zato i služe, mislim. Da. U suštini to je, mislim, sad ne znam za tebe, ali meni su omiljeni, što se tiče generalno umetnosti, sad nebitno da li je slika ili je serija ili je knjiga, šta god, omiljene su mi te stvari gde umetnik ili umetnici naprave toliko dobro ono što naprave, da je nedvosmisleno jasno da su baš to hteli i onda ostave praznog prostora. Jer ako nije toliko dobro da su baš to hteli, onda ću za ovaj prazan prostor misliti da je možda greška, na nešto nisu računali, nešto nisu ispričali i tako dalje. Ili ode u kliše, da. Ali ako je neki Hamlet, gde je Hamlet otišao na putovanje i vratio se i potpuno je drugačiji i nije objašnjeno šta se desilo na tom putovanju, niti zašto je on se potpuno drugačiji, ostane puno prostora da mi sami sebe u taj prazan prostor nekako smestimo i da se nekako tu namestimo. Succession je jako dobar s time. Ne znam da si gledao seriju. Ne. Succession je... Nisam toliko u serijama, ali... Succession je serija koju, potpuno ekipa neka, mislim, producenti su Will Ferrell koji je komedija i Adam McKay koji je radio Anchormana i tako te neke glupe komedije. I on je krenuo nekom trenutku da radi ozbiljne filmove, uradio je The Big Short, koji je meni jedan od omiljenih filmova, uradio je Vice kao potpredsjednik, uradio je sad onaj Don't Look Up koji je bio predaki kritika i idiokratije koja je trenutno zajahala u Americi. Te sam i gledao, da. I onda su uradili seriju koja u suštini prati na neki način u suštini Murdocha prati osnivača Foxa i medijskog mogula, gde se u suštini njegovi klinci bore za to ko će da njega nasledi. Serija je toliko dobro napisana. Mislim, tu su, pod jedan, pisali su je kreatori Peep Show, koja je opet britanska serija, najdebilnija, super fantastična, genijalna, ali komedija je potpuno. I oni su napravili, jeste i smešan Succession na momente, ali to je serija... A gledaš onda ono škotsko, ono opasno, ono Reindeer ili Little Reindeer, kako beše? To nisam gledao. To moraš. Overit ću. Kad ga progoni ona bolesnica. Ja malo serije gledam, pokušavam sad da... Overi Succession, zato što ima komboje kao grčke tragedije i šekspirovske te neke spike koje su, svi su nekako užasno izdefinisani, jako je gust dijalog i opet jako puno praznog prostora gde se može ovako ili onako kapirati. I svi likovi su tragični i svi su zarobljeni u nekim svojim paklovima i nevjerovatno je. Ja sećam kad sam završio seriju da sam bio u fazonu ovo. Ja ne mogu da zamislim, imamo omiljenijih serija dražih. Pomenuli smo sad Van Kamere i Wire i Treme. Ja Mad Men jako volim, ali za sve te serije ja mogu da kažem ovde ima greška, ova epizoda je možda malo manje dobro. Succession su iskidali potpuno i još uvek je sa mnom, iako sam samo jednom gledao. Ja sam ljut na sebe, ja nisam gledao uopšte Peaky Blinders, nisam gledao te klasike, nisam gledao kako se zove, Breaking Bad uopšte. Nisam negde. Ali obavezno Treme. Sad kad smo već pričamo o kulturi, o ovome, onome, znači Treme je baš, sad malo se prebacujemo i ja za tebe znam kroz muziku i ja živim od muzike, nekako su dosta specifične te... Da, pogotovo što je u pitanju naš omiljeni grad, New Orleans. Specifičan je pre svega taj život. Ljudi ne kapiraju toliko taj život i ja isto, recimo kad uđem u vezu, uvek je prvo pitanje,
Aj sad, šta znači moj uspeh? Moj uspeh znači da ja nisam tu za vikend. Vi ste ponedjeljak, petak, velika većina ljudi ponedjeljak, petak i onda dođe vikend i onda ja radim. Nismo tu, kako kažem, drugačije. Znaš koliko puta meni ljudi kažu, baš te briga, putuješ? Ne kapiraju da ja sletim, jedem, spavam, nastupam i na letu sam nazad. Gadno stvarno. Nekad sebi priuštim da ostanem negde i da ispitam. Jedno sam sebi priuštio, htio sam da idem baš radio sam u Salernu, htio sam do Pompeja da idem. Pa su me odveli u Pestum, se zove mesto. To je bila spartanska kolonija, pa je prerasla u kao neko rimsko naselje, fantastično očuvana, 3 hrama. Zato što je to cijelo mesto nešto kao močvarno, plus je zagrljeno je nekim brdom od obale, pa se ne vidi sa obale, pa da samo dolaze da lutuju i da pljačkaju. To je prvo mesto da sam ja video parče krova hrama koje je još uvijek ofarbano. Jer nisu bili beli ti hramovi, nego su ih farbali u razne neke boje i tako ne znam šta. Tako nekad sebi nešto priuštim, ali uglavnom je to 25 sati do Kolumbije, odradim gig, 25 sati nazad, 3 leta. I Treme jako dobro predstavlja i borbu nekog ko na gigovima zarađuje. Znaš, ko što kod nas ima neko. Ja sviram klavir, pa sad kome najmi sviram klavir. Ili da li su to, ili su svadbe, ili su po bendovima i slično. Pa jako lepo predstavlja borbu nekog ko ulazi u posao sa labelom, na primjer. Pa sad, gde su tu zamke, kako su tu muke, a naravno bavi se i hranom, otvaranjem restorana, generalno sveobuhvatno ono što je kultura. Mislim da se nijedno ne pokaže Bourbon Street u celoj seriji. Znaš, zanima ih šta je ono, znaš. Top preporuka. Treme je obavezno, ASAP. Baš ima dobre muzike. Tamo mi se vidio jedan termin, pomenuli su kao neki lik koji je domaći, dovede osobu koja je sa strane na neku žurku i sad objašnjava šta oni rade, pa tamo ima i metala, tamo Nine Inch Nails je New Orleans. Mystical sa svojim Watch Yourself, bla bla. Sve, Down, svega ima. Phil Anselmo. Svih raznih žanrova ima. I onda oni imaju tu taj neki moment da svi vole da sviraju jedni sa drugima i slično. I onda ovaj to rekao, nazvao je Gambo Jaja. Gambo je paprikaš, a Jaja je galama kad svi pričaju. I to znači svi pričaju isto vreme. Svako svoju, ovaj priča svoj hip-hop, ovaj priča svoj metal, ovaj priča i nešto se napravi tu novo. Ono što nema veze ni sa džezom, ni sa ovim, ni sa onim. Fantastična je serija. Fantastičan je grad. Ja sam prodao samo jedan dan tamo, ali... Moram ići. Da. Koliko ubrzo. Dobro. Šta je onda u planu, da nastupaš, šta radiš? Nešto najbliže. Večera sam u Požarevcu. Pomenuli smo našeg zajedničkog prijatelja Bojana Čizmića. Pa si mi rekao nešto novi album pripremate. Zašto me je nova ploča pre fazom 2 nedelje? Mi smo izbacili pre par godina Excel Tracks, prvu ploču, to je kao bila izdanje godine na Ambasador nagradama, na Re-Kids labelu. Sad smo izbacili drugu ploču, The Saga Continues, na berlinskom labelu Tilt. U suštini trebalo bi sad... Ja imam tako, kako da kažem, dugo sam bio u fazonu, moram zbog scene da radim neke stvari. Moram zbog scene da imam svoj zvuk, šta god to značilo. Ja sam recimo svirao gitaru, klasičnu. I jako me nerviralo što je isti zvuk. Koliko god da menjam stilove, isti je zvuk. Ja sam bio u fazonu, ja čekam da se bavim elektronskom muziku, tu mogu potpuno se reinventujem svakom pesmom. I onda sam to radio i onda kad sam slao labelovima muziku su bili u fazonu, ti nemaš stil. I onda sam morao sebe da svedem na neke stvari da bi sad oni bili u fazonu, ovo je tvoj stil i sve je koherentno i tako dalje. I onda sam pre par godina imao fazon, 5 ploča sam izdao godinu dana i ne znam, sam jedan gig imao tih 5 ploča, nego sve od Instagrama i ne znam čega. I ja sam bio u fazonu, it doesn't matter anymore, što znači sloboda, ja sam mogu da radim šta hoću. I kao postoji deo toga što ja pravim, sad je pre neki dan je baš izašla jedna traka na nekom kao Various Artist, znači ja i još 3 neka druga umetnika, ko je i mrak, i izlomljen ritam, i ne znam šta, ono što ljudi prepoznaju kao moj zvuk. A onda sad, recimo, za jedno mesec dana treba da izađe sa Žuvijem kolaboracija Mraz. Žuvi je reper iz Splita koji je fantastičan. Pa treba da izađe novi singl sa Đomlom. Pa uradio sam sa Ničketom i sa Đomlom album koji bi isto treba da izađe, oko kog sam dosta uzbuđen, koji je baš bio, znači ove godine smo se tako nalazili i onda
znaš sigurno ovo, kad se nađeš sa ortacima i sad kao postoji mindset, ajde pravimo muziku za publiku i da mi sad pravimo neki most između nas, a onda je potpuno drugačiji mindset, ajde se mi igramo za nas. Ajde da nama bude super. Ja ovo prvo ne znam, za publiku. Ja malo moram to da znam, zato što i dalje je ovo što mi pravimo u elektronskoj muzici jako utilitarno. Znaš, na prvom mestu uvek praviš za glasno. Već moraš da imaš ono Fletcher Munsonove krive. Znaš da će to da je na 109 decibela i moraš da uzmeš u obzir kako se uho ponaša na toj glasnoći i ne praviš za to da ide sa mobilnog, ne praviš za to da ide sa Spotify-a, nego kako to dobro radi u klubu. Čak su ljudi išli od toga da za određene ozvučenja dobro radi, jer tipa Function One fantastično radi sa trakama koji imaju malo elemenata, ali su veliki, razumeš, pa sad neko drugo ozvučenje može nešto drugo. Pa ti si koji je vinilofil veliki, u stvari, da. Mislim, taj zvuk i dan danas ne prevaziđe. Da. A pomenuli smo i kasete prethodno. I kasete. Kojima smo sve se to vraća. Čudno obojica odrasli. Ali drugo pravi se za klub. Opet ne pravi se za Spotify, ne pravi se za YouTube, pravi se da to u klubu bude vrlo efikasno. I onda već u startu, u samoj, kako je kažem, prirodi te muzike, malo je to već ograničeno. U startu je utilitarno. Ne mogu da kažem da je ograničeno. Usmereno. Usmereno, čak šta više, možda je malo i dobro što je usmereno u smislu da ti postavi neka ograničenja i da onda nemaš onu apsolutnu slobodu u tom nekom smislu, ali onda nekako kreativnost je... To je to, znamo u kojim okvirima. Smo potpuno drugi pravci i što je vrednije i bitnije u ovom razgovoru, dijametralno suprotne generacije. Šta ćemo sa AI? Pa ne znam šta ćemo, ali znam da će se to namestiti. Znaš, to je bilo kad se pojavila fotografija, šta ćemo sa umetnosti, pa se pojavi Bacon. Mene je vrlo zaintrigiralo, pomenuli smo ti ja u ovom našem off the record razgovoru, taj novi, to Suno, za koji sam ja tek nedavno saznao, moj bivši gitarist i moj veliki prijatelj iz Apatina Vlada, mi je poslao neku moju pesmu. Sad je vidim, zvuči nešto kao onaj Michael Bublé, nešto kao neki polunovi Frank Sinatra, nešto peva, neki gudači, klaviri, nešto. Usučeni kako ja nikad ne bi ni da želim mogo da zvučim. A naravno ne želim. I rekao, šta je sad ovo, majko mila? Vidim, znaš, onako, poprilično ozbiljna produkcija urađena, to zvuči, zvoni, peva neki dasa, tako kažem, baš me podsjetilo na te neke. Tako može da, čak malo i neki transgender glas mi je bacao. Ja gledam, šta je sad, kaže, onda su mi otkrili to Suno, pa to da ima besplatno, ima da se plati, nema da se plati. Ovamo, tako da sam ja to downloadovao i ja se malo sad s tim igram. I nije mi, dosta vidim, narod ne voli, ali meni nije to nužno. Znaš, pamtim kad smo bili klinci, pa se sećam kad su se pojavile rita mašine. I onda pamtim stare neke intervjue velikih umetnika i džez umetnika i ovih i onih, znaš, i kao kako, šta ćemo to kao sad s rita mašinama, šta će biti, mi bili deca, oni su bili mladi ljudi, ja bio balavender. I oni kažu, znaš, kao, i posle kad je prošlo to vreme i sve, ponovo neke intervjue na leće, bi ga preživeli smo, znaš, kao, nije nužno nas, ništa sad to loše donelo, čak sam umeđu vremenu postao, kasnije, u mojim mladalačkim godinama postao sam ogroman fan ovih svih New Wave-ova, Depeche Mode mi je jedan od omiljenih bendova. Jedan od najboljih live koncerta sam gledao u životu su Depeche Mode, na primjer. Masa tako tih, jel da sad, svih živih elektrobendova i šta već. Tako da nisam nikad bio a priori protiv, pa ni sada. Mislim da svaka tehnologija zatvara neka vrata i otvara neka druga. Mislim, ja ne mogu zamisliti da se sad desi neki Fela Kuti. Znaš, da je toliko sirovo, a fantastično, a opet s druge strane ima nevjerojatnih ljudi koji su, recimo sa moje scena Fred Again, koji je pretalentovan lik koji menja žanrove i lud je kao struja, mislim, nije mi sve što napravi dobro, nije moj ukus, ali vidim talent. Mislim, ima baš uvek će neki geniji da isplove. Mislim da sa AI-em, ono što vidim kao potencijalan problem, ne vidim problem po nas, nego vidim problem jer AI je pohasao sve sa neta, izanalizirao sve i on je na osnovu toga što je izanalizirao nešto pravi. Ali ja ne znam gde je tu sad granica između, kako da kažem, on je pohasao ono što je ljudska tvorevina
i od toga nešto pravi. I sad kreće da izbacuje stvari koje nisu više ljudska tvorevina. Neko je nešto bio, mislim da je bila neka analiza da je, ne znam, koji neki jezivo visok procenat muzike na Deezeru trenutno AI. I sad AI nastavlja da jede stvari sa neta, ali kreće da sam sebe informiše o tome šta je muzika. Znači sad, stvari koje je izbacio AI, on kreće da analizira. Definitivno pravi dodatnu gužvu, koja je već postojala. Hoću kažem da mislim da je ono, postaje neka zmija koja sebi grize rep u smislu da ono, ja ne znam u šta će to da izađe. Mislim, i pre AI je to bio problem. Recimo, dobar deo tehna, starog tehna, sad zvuči kao motorac, ali starog tehna, dobrog tehna, je proizašao iz ljudi koji su slušali druge muzike i onda su u tehnu sveli su tu muziku na neku novu formu. A dosta novih generacija dozvoljava da tehno njih informiše, isključivo tehno njih informiše njihove odluke u tehnu, u produkciji tehna. Uvek je tehno nekako bio, slušam Michael Jackson i sad ću da isečem neki sample i tu energiju ću da ubacim ovde. I neće ni skontati da je Michael Jackson, ali iz toga nešto sad proizilazi. Ali sada kreće sam sebe da referencira i tu je... Da. Mene već zabrinjava što vrlo malo ko zna da svira bilo šta. Znaš, ti sad sedi s producentima, sa ovim, s onim, par puta mi uđu u taksi u Njujorku i ovo i ono, ozbiljni producenti i ovakvi i onakvi iz raznih žanrova, ne znam čovjek ništa svira. Ti si pomenuo, znaš, klasičnu gitaru si svirao, nekad si nešto svirao. Ne bi znao sad da ociram akorda, ali ja sam originalno isto gitarista. Da. Kakav ja sam, kakav nisam, služim se. I to, ovaj je neki bio pijanista, ovaj je išao na pevanje, ovaj je išao na trubu, ali danas naš gro sveta ne zna ništa svira. Znači, onda šta znaš, da lupaš po dugmadima ili naš sad... Ne mora ni to biti nužno loše, naravno, ali i to je veština. Opet je stvar koja smo se, recimo, meni je to sa demokratizacijom DJ-inga bila zanimljiva stvar da gledam, jer dešavao se taj moment da svi smo puštali sa vinila i za sve su bila ista pravila i onda se tu vrlo jasno, smo znali ograničenja i vrlo jasno se osetilo ko je sad izgurao malo više, na neki način, ko se posvetio više vremena, naučio, dostigao neki nivo, oseti se, čuje se, jer je za sve su ista pravila, za sve su 2 do 3 gramofona i otprilike manje više uvek bio neki industrijski standard koji mixete se koristi. I onda odjednom postoji sync. I onda odjednom postoji Ableton Live iz kog isto može se DJ-iše. I onda taj Ableton Live ja mogu pustim 4 kanala u isto vreme ili na CDJ-evima, što je jako teško na gramofonima uraditi. Odjednom to nešto što je wow, više nije pokazatelj toga da je neko bio posvećen, da neko zna puno. To je isto bio fazon kad se pojavila ona digitalna fotografija sa ovim jeftinima i sa mobilnim, pa je kao ova National Geographic fotografija kao nekako da je jedno vreme su svi bili u fazonu wow, ali ti fotografišeš i onda smo bili u fazonu pa mogu i ja ovo i onda smo prestali da budemo impresionirani time. I nekako je bottom line sad došao do toga da nije bitno da li sinkuješ, da li znaš da bit mečuješ, sve dok to što izlazi iz zvučnika je dobro. Sad, da li neko zna da svira ili ne zna da svira? Ostalo je da i relevantno. Ima to toliko, mislim, naslušao sam bendova koji fantastično sviraju, ali to fault. Nema da beži, nema da se raspada, nema humanosti. Slično na to gledam kao na autotune. Znači, ja sam vaspitavan da šminka treba da ističe lepotu, a ne pokriva grozotu. Znaš, tako i ovde. Znaš, ne da pokrivaš svoje bluperse, razumeš? Nego, znaš, da sad kao ovaj sedne ne zna da peva, pa naprasno to na nešto zvuči, ovaj sedne ne zna svira, ali kao popravit ćemo, znaš. Ali ljudi opet nisu s druge strane ograničeni, razumeš... Da, otvara kapije, da. Džomla ume da otpeva stvari lepo, ali ume i da ga zafalšira i kao rešili smo, ne moramo da odustanemo od pesme jer nisi ovo izveo. Da, vratim ga u igru, da, idemo. Mislim, sve je jako... Nije to greda nikakva, da. I da se vratim na ovo, na primjer, meni to služi, upravo ono, rekao sam ti da smo gomilu vremena gubili i izgubili ko klinci, dovodeći daj, zovi onog vilinistu u studio da vidim jel tu leži, ne leži, stani, a nije, u stvari će tu bolje biti saksofon. Ovo tu sad u Sunovu, daj mi saks, nije truba, daj mi treću verziju, ubaci mi
muški vokal, ne valja muški, ubaci mi ženski, ne valja ženski, ne valja ostali nikakav vokal, daj mi liniju pevanja da mi svira drombulja. Razumeš? Nevjerovatno fleksibilno. Znaš, to je... Ali opet postoji nešto i u trakašu sa 4 kanala, Kako ne, pa se ti snađi bubanj, i dalje, pa ko što snimlje smo za gitara. vinil pričali, i dalje taj sound meni, traka dvoinčna tu, kod nas u studiju EMU, nažalost, sad su ga sjebali nešto, ti študeri dvoinčni, to meni dan danas neponovljivo nešto. Pa da. I ti stari astali konzole, to je. Zašto mi isto palo na pamet sa AI-om? Čini mi se da je neki zeitgeist trenutno da je toliko... I to mi se, analiziram ljude jer živimo od muzike i dosta posmatram kako se šta dešava i koliko sad ne samo u klabingu, nego, kako ti kažem, kad smo bili klinci, uvek je bilo uvek nova generacija klinaca odbacuje to što je sad već prihvaćeno kao super i kopaju neke svoje stvari koje su u fazonu, ovo je sad, ovo nešto što matorcima zvuči kao buka, to je meni sad najbolje i taj fazon. Čini mi se da se dosta promenilo u poslednjih 10 godina to da je neki zeitgeist, da je toliko promene i toliki overload informacijama i toliko smo mentalno umorni od svega, da generalno je zamro taj moment, zanima me novo, zanima me drugačije, zanima me... Ima bunta još uvek, ali je zamaskirano nešto što nama nije... Zamrlo mi to oduševljenje, znaš. Ali hoću da kažem da AI, mislim da ljudi su mnogo više okrenuti ka toj nekoj radio-friendly muzici i nečemu što su čuli već milion puta. Hoću da čujem tih 5 akorada koje znam napamet, hoću da čujem te harmonije i malo me nervira što toliko ljudi je u fazonu, hoću zaradim, to ću da radim, jedno se to gura. Ono što mislim da AI neće moći, to je da tu neku specifičnu... Znaš, kao kad sam ja čuo prvi put Love Hunters-e, pa sam bio u fazonu, šta je ovo prije nisam čuo i priča sa mnom. Mislim da će to biti jako teško da AI napravi. To neće, umetnost neće, generalno umetnost pravu neće to. Mislim da će mnogo veća vrednost da padne na te what the fuck je ovo, što, sad, bit će i tu verovatno gomilu šunda i svega, ali mene nedostaje mi da je to u prvom planu. I opet kažem, mislim da će AI obesmisliti uopšte kreacije u tom domenu koji je poznat i safe, jer toliko ima materijala na osnovu koga on već može da pravi to što je udobno poznato, već viđeno 1000 puta. Mislim da će se mnogo više, kao kad je došla fotografija, pa su ljudi odustali od slikanja realizma do sad pre ne znam koliko decenija, nego su krenuli u potpunu apstrakciju i istraživanje nekih potpuno šestih stvari kojima se uopšte pre nisu bavili. Ima tu i trenda koji su trend, pa kao i svaki trend proći će, mislim, tako da. Moguće će to otići u tom nekom, da će nas sve gurnuti ka nešto što je eksperimentalnije ili, ne nužno eksperimentalnije, ali nešto što teško može AI na keca da skonta. Pogotovo u tehnu koji je i dubstepu koji su, njima je poenta da budu veći od života, njima je dobar deo te utilitarnosti, to jest neke poruke koje moraju da pošalju da bude veći od života, mora da bude dobra distorzija, mora da bude dobar izvor zvuka, dobar synth, dobro sve ovo, jer ako ću da pravim loop koji traje 6 minuta, koji treba da uhvati neku emociju, mora svaki njegov element, svaka reč koju on kaže mora da bude boldovana, podvučena i tako dalje. Iz mog iskustva AI to još uvijek ne može. Ja se igram sa sunom. Samo kao dobar alat i pomagalo. Kao dobar alat je fantastičan. Zanima me sada da moraš, ne nužno za bilo koji deo postavke, ali da moraš da odabereš neki album koji će da ide u krug par dana u ovom muzeju, a da će privući mlade. Znači, ne mora nužno da bude povezan sa ovime, opet s druge strane da ne bude out of place. Dobro pitanje. Pred neki dan mi je umro taj jedan što sam mogao da ga slušam bukvalno danima, Chris Rea. Chris Rea sam mogao da slušam od jutra do mraka. Chris Rea je umro? Da, neki dan. I Miles Davis spada u tu grupu. Miles Davisa mogu sve faze od jutra do mraka. Pa ima tu nekih par, sad mi više ni ne pada na pamet, imam tako par nekih autora koje sam mogao
od jutra do mraka da cepam. A nešto, jel ti pada Te napamet jako nešto stare, da ne ih... znam da ti pamtiš King Crimsone, te sve... Volim ja i King Emerson, Lake, Crimsona, Palmera, to Miles Davisa imam na ploči, Pa da. Chris Rea nemam, ali dosta je mene majka i bluzom i raznim nekim tako stvarima Zadojila, što gađala bi kad sam bio mali. Je li ima nešto u fazonu u poslednjih 10 godina se pojavilo, a da bi pustio? Sad, ajde, nećemo baš Viagra Boys Kako u ne, muzeju. upravo oni mi se sviđaju. Da, to mi je Njih bi dobro. stavio ovde. Pa da. Od ovih, ja znam, nažalost, vrlo malo i ovdje i tamo pratim. Ne mogu reći da pratim. A još onda samim tim još manje me dojmilo. Ali pa sigurno ima tu i tamo čujem. Boli me što je već odavno je sve utegnuto, znači produkcija nema promašaja. Znam tačno na što misliš. Juče sam slušao nekog lika na YouTube-u, ono ima 15 pregleda, on sedi i miksa svoju traku, ništa ne razume šta peva, ali nekako je ta kakofonija mi je kao, zvučiš mi kao ti, ne zvučiš mi kao proizvod. Ne, sve mi sad produkcija mrak, spot, sve je sad tu došlo do, nema tu greške nikak. Sad nema mi, što bi rekao Mića Vukašinović moj, nema mi hita, razumiješ, ništa, nema mi taj huk, nema da me zakači. Znaš, lepo je to, čak i Viagra Boys koje volim, ne kače meni, nema mi naš taj. To mi malo fali, jebi ga naš. Ja stvarno sebe držim za nekog hitmakera, razumiješ. Ma koliko smešno zvučalo i ovim market varijantama i sve, svaka moja pesma ima, bar svaka druga ima huk, znaš, da nije krenulo pa kao završi se pa ureduje, nego ima nešto da te dobije. To mi fali. Kod sviju manje više. I jako me najviše me u stvari boli što sad slušam, znaš kako ti objasnim, sad slušam ovaj band, čekaj, pa to su ovi, ne nisu, u stvari su ovi, ne, ono su neki peti. Znaš, pa steram onu stvar u band kad može da zvuči na 8 bendova. Znaš, misliš, šta je onda pitanje, znaš, imaš te sad autentične glasove neke, znaš, ono, ili to je to. Ovo, čekaj, to je taj, pa nije u stvari, ona je u stvari nešto 15. Pa kako je to autentika naš? Što sam pomenuo, ljudi hoće da čuju poznato, hoće da čuju dobru produkciju, hoće da čuju, znaš, ono, daj, hoće da čujem gitaru, okej, pojavio se Stone Jesus, ajmo sad Stoner rock, super gitara zvuči, sad hoću svakom Stoneru da tako gitara zvuči i to je to jer je fantastično i to je kao neki standard. Ja nikad nisam ni voleo, mene, jasno ti odavno, me ništa normalno ni ne interesuje, ali nikad nisam voleo ziceraše, klišejaše, znaš, to sve i samim tim ni ja nisam taj bio, nijako nešto nema neki twist, pomogu su bolesni, znaš, onda nema mi Ima jedan lik smisla. kog jako volim, on je radio tehno pre i onda nema više vremena jer čovjek ima i familiju, a i načelnik je psihijatrija u nekoj stokholmskoj bolnici. Divno. I njegov kolega sa kojim je on radio muziku je slavio 40. rođendan i ja sam s njima radio back to back i tad smo se nekoliko tih ljudi iz te ekipe koja je tada, kako kažem, svi su sad nešto porodični ljudi, ali za taj jedan vikend smo se našli u nekom man cave-u, a man cave je, razumiješ, stojimo u Betamax kasete, ovde klavir raštimovan, ove 3 gitare, ovo nema žice, razumiješ, gore ne znam koja je oprema, baš je man cave, ima jednu prostoriju koja je za fotografiju, za izradu fotografije, skroz je taj fazon. I taj drugar što je tamo načelnik psihijatrije kao pustio je ne znam koju ploču i ovako se gledamo i kao ne, i on kaže not deranged enough. To je to. Fali nešto da tu nešto da me to zanima. Sve je kako treba. Pa to je kod umetnosti, to je tačno to, razumeš. Ovo što si pomenuo, to šta bi ležalo uz razne ove... Ne idu u mnogim muzejima, ne ide muzika. Mislim, naprosto ideš kroz tišinu. Kontekst je. Svaka muzika je kontekst. Sad mene zanima, znaš, kao da 3 dana pustimo. Zadesilo me u Madridu ona Reina Sofia. I tu je u jednom delu Caravaggio je ona pletilja ili kako se zove, čuvena Caravaggiova. Tu već, mislim da je on umro s 27-8, ovo je nasliko s 25, ludilo mozga. Ona su oni pravili, oni sebi boje od nekih ugalj neki, natrljavali, bendisali, šta su radili.
ali to je mene toliko dojmilo i išao je da zlo bude gore i tu sad staneš i tu ne znam da li da kleknem, da li da plačem, da li da staravim. Međutim, krene Vivaldi, meni isto omiljeni, i tu ja puknem potpuno. Razumem. Evo sad mi je teško. Razumem. To je stvarno da klekneš ovdje smo. Kao pred tim Hieronymus Bošovima, kad se to nazmi, to je, nemam pojma, to je. Da, Boš je baš, on mi je primjer tog, ono... Da, to su mi ti brojgeli, te boleštine. Meni jako staneš da ono... Jako puno starog slikarstva je, evo sad oni tu stoje i ne znam šta. Hieronymus Bosch mi je bio ono jedan od prvih koje sam bio u fazonu, ok, ovdje ima toliko dešavanja i toliko nekih stvari koje su izopačene i zanimljive i privlači mi oko i zanima me sa što se tu dešava i što ovaj ovog jede, ovaj se tu bori i ne znam šta. Ludilo bi, ja sam plata kod djetecko, što ti ono blam ljudi gledaju okolo. A valja, onda tu mene još muzika još je pojačala to. Kogod je smislio, taj je pogodio. Na Boga. Pa da. Meni bi isto bilo zanimljivo da je neka muzika, ali sad svašta mi pada na pamet od nečega lakog, baš taj Fred Again, kog sam pomenuo, Fred Again je uradio sa Brian Eenom album, gde ja Brian Eena jako volim, ali više mu volim te neke ranije radove, čak i radio neke za izložbe muziku. I sad u posljednje vreme vidim da on sad tu nešto istražuje, dosadilo mu je sve ovo što radi i on sad istražuje u raznim nekim avenijama, ne klikće mi baš sve, poštujem što istražuje, ali nisam se konektovao i taj album sa Fred Againom je fantastičan. Ambijentalan je, ali tako na momente baš bude, kao da pređe granicu toga da je Brian Eno ima neki fazon, ambijentalna muzika treba da bude toliko neprimetna koliko je i zanimljiva. Da ti možda je potpuno isključiš, a ako joj se posvetiš da ipak tu nešto ima, da nije samo ono dron i ništa. Na momente ovaj album iskoči, privuče pažnju. On bi mi bio zanimljiv, volio bi Esop Roka, nekako da ugledam, ja sam opsednut tim čovjekom za poslednjih ne znam koliko, zato što je... U naš muzej ili bilo gde? U naš muzej bi baš bio kontrast, možda bi to čak i bilo cool malo. Znaš, da je na sve ovo da bude jedan ono ultramoderni reper koji, on ne može da sluša ono kao, dosta repa može se pustiti u pozadini i to je više mood, više u tehnofazonu, više uhvaćen neki mood, a sa što oni pričaju nije toliko bitno. A ovo je neki lik koji uvek ima neku priču i ne može da se samo pusti, mora da mu se posveti. Što kaže drugar, posle treće pesme mislim da ne znam engleski, jer ovaj izlači neke reči iz ono naftalina i sve, a uvek ima neku priču i baš mora da mu se posveti. U tom nekom smislu mi je zanimljiv. To Esop Rock ili... Esop Rock. Ne bi bilo loše i tako neki Nurse with Wound ili tako neki ultra eksperimentalan, ultra mračan industrial ili... To već vidim, definitivno. Neo-folk ili nešto da se Current 93... Pa rećemo našim... Da se ubaci... Našoj administraciji. Imaju Coil ima jedan album zanimljiv koji se zove Remote Viewer, gde koriste neki instrument koji u suštini zvuči kao gajde i to je, ali elektronski i dalje. Elektronski? I prva pesma je 20 minuta. Vožnja, ono, neverovatna. Niko je imala pred smrt te mračne, te... Ko? Niko. Ne znam ko je to. Pokojna jedna nemačka umetnica. Posjećaš mi. Brutalno. Posjećaš mi, jako me zanima. Ima svega i svačega. Sad, pitanje je veliko da li stavljamo nešto što će da se stopi sa svime, što će da nas vraća u to vreme. Mene je mnogo više zanimljivo da... Uvijek mi je muzika i u filmu mi je mnogo zanimljivija, mnogo mi je manje zanimljiv Hans Zimmer, koji kao sad je tužno i onda je tužna muzika i sad ja, tako treba da se osjećam. Više mi je uvijek bilo zanimljivo da je neki kontrast, to je da muzika dodaje novu dimenziju nečemu radije nego da već ono što mi očigledno mi sad kao amplifikuje. To što bi rekao drugar, podlačiš podvučeno. Pa možemo šarati, razumiješ. U nekom momentu nek zakucava na datu temu, a u drugom momentu nek te odvlači. Može i neki White House, neki Power Electronics, ono full noise. A stvarno daj da napravimo eksperiment takav neki u muzeju. Pa da. Jer zanimljiv bi bio kontrast svega rustičnog i arhaičnog i onda se stavi nešto potpuno moderno. Da, ali kako onda, da li da po krilima, po sektorima napravimo različite muzike ili da probamo jednu muziku da podvučemo na sve?
Možda bi se... Možemo Pa ja se, nisam izvinjam sad se. da toliko... Možemo se nečega igrati, ali to onda bi bilo, onda mora to da bude fazon baš ćemo 2-3 dana vidjet ćemo samo sa i čarom. onda ide to kao, dođite, posetite, Eto, ali nećemo, to su nove ideje. mora nešto novo da čuju. Moraju pa da. Dobro. Eto ga. Lepo smo se ispričali, ja se zahvaljujem na gostoprimstvu. Jako sam zadovoljan. Zahvaljujem se muzeju. I Mina je briljirala. Mina je bila fantastična i sviđa mi se i moram doći vamo. Jako je lepo. Moram doći vamo kad pa nije skoro mi žurba. došao ovaj naš razgovor, ono ti i ja, što bi rekli teta tet, malte ne višak. Teo sam da produžimo malo kroz muzej i da tu zaključimo. I to bi mi imalo smisla za jedan od budućih podcasta. Dobro, ajde, neće se baci ovo. Pa da. Ja mislim, ti si mi super predstavljen, već bio, muzej isto. I onda mi malo, ali ovo mislim, naravno. O, super je. Naš kam proziva. Super je. No, ajde, teraj bre, dalje idemo. Je dobro bilo. Da li znaš da možeš sve? Ne daj da te obeshrabre. Od snova su mnoge staze koje se i danas gaze. Učimo iz toga traga, kultura je naša snaga. Kultura ti daje snagu za nasleđem u potragu. Imali smo iste snove, slične iste strahove, isto nebo gledali, iste želje želeli. Kultura ti daje snagu za nasleđem u potragu. Učimo iz toga traga, kultura je naša snaga. Gledaj, slušaj, čitaj, sve što želiš pitaj. Znanje rađa moć u tebi, superheroj budi. Gledaj, slušaj, osjećaj, snagu znanja otkrivaj. Ono rađa moć u tebi, superheroj budi, veruj sebi. Gledaj, slušaj, čitaj, sve što želiš pitaj. Znanje rađa moć u tebi, superheroj budi. Gledaj, slušaj, osjećaj, snagu znanja otkrivaj. Ono rađa moć u tebi, superheroj budi, veruj sebi.